Zdravo svima, moje ime je Luka i dobrodošli na kanal Next Generation. Tema ove nedelje je neki tag video. Ja inače ne volim da radim tag video, odnosno da ih snimam, ali dobro, danas je bila takva tema i mislim da sam našla jedan zanimljiv tag. Zove se Would You Rather tag, pa možemo da počnemo. Ako prvo pitanje je da li bi radije poljubio meduzu ili stao na kravu. Pa radije bih stao na kravu zato što jednostavno ne bih voljela da poljubim meduzu i da mu opeče po ustima i po licu, tako da bih stao na kravu. Da li bih radije želao da znaš sve ili da imaš sve? Pa radije bih voljela da znam sve, zato što jednostavno kada bih imao sve, mislim da bi mi dosadilo, a kada bih znao dosta stvari, ne bi mi bilo dosadno i da. Onda da bi radije živao bez muzike ili bez televizora. Definitivno bez televizora jer muziku obožavam i stalno je slušam, a televizor u poslednje vreme i ne gledam toliko. Sljedeće pitanje je da li bi ikada volao da prestaneš da koristiš internet ili da zauvek prestaneš da gledaš televizor. Pa definitivno ponovo televizor, zato što internet svakodnevno koristim i mislim da jednostavno mi je važniji internet od televizora, jer mogu i da gledam dosta stvari na njemu, što na televizoru mogu samo da gledam ono što je u tom trenutku, tako da ne bi nikada gledao televizor. Da li bi da li bi izabrao da možeš samo da šapućeš ili samo da glasno pričaš, odnosno da vičeš? Pa više bih voleo da šapućem, zato što inače ne volim kad neko baš previše glasno priča ili kada viče, tako da bih voleo da šapućem. Da li bi radije voleo da imaš kao kamp kuću na planini ili da imaš surf kamp, odnosno kao vilu na moru? Više bih voleo da imam vilu na moru zato što više volim more nego planinu, ali bilo bi odlično kada bi imao barem nešto od toga. Da li bi radije da se tvoj dnevnik postane javan ili da snimiš film o tvojim blamirajućim trenucima? Radije bi voleo da snimim film, jer mislim da bi to onako bi moglo bolje da se prikaže nego kroz objavljeni dnevnik, odnosno kao napisanu knjigu blamova. I da li bi radije proveo ceo dan surfovanjem na internetu ili bi proveo dan tako što bih surfovao na okeanu? Pa radije bih surfovao na okeanu zato što je to nešto što ne mogu da radim svakog dana i zabavnije od interneta. Eto, izvinite što je ovako sam malo se zbunjivala dok sam čitala pitanja, zato što su na engleskom i onda sam morala da ih lepo formulišem. Nadam se da vam se ovaj video dopao, ako jeste lajkujte ga, subscribeujte se na ovaj kanal Next Generation i također na moj kanal Luka Janković i bit će njegov link u opisu. Pratite me na Instagramu lukajanković8, a mi se vidimo sljedećeg četvrtka. Ćao!